U kliničkom centru Vojvodine trenutno se leče 84 pacijenta, kod kojih je diagnostikovano prisusto virusa COVID-19. U privremenoj izolacijonoj bolnici na Novoselskom sajmu boravi 127 pacijenata, u opštoj bolnici u Pančevu 137, a u rehabilitacijonoj banji Unaković u Apatinu njih 40. U protekla 24 sata iz kliničkog centra Vojvodine otpušteno je 20 pacijenata, 35 iz privremene bolnice na Novoselskom sajmu, a sedam pacijenata iz opšte bolnice u Pančevu, saopšteno je danas na konferenciji za medije održanoj u pokrajinskoj vladi. Od početka epidemije do danas u AP Vojvodini je testirano ukupno 5581 osoba, od čega su 562 uzorka bila pozitivna. Preminulo je ukupno 17 pacijenata. Kada je reč o ustanovama socijalne zaštite, pokrajinski sekretar za zdravstvo dr. Zoran Gojković istakao je da izuzev doma u molu koji je stavljen u karantin zbog jedne štićenice, kod koje je potvrđeno prisustvo virusa COVID-19, drugih problema nema. Sve osobe koje su imale kontakt sa obolelom testirane su i negativno su na virus, istako je Gojković na konferenciji za medije.